Moje ime je Goran Zeljić, ja predajem na predmetima srpski jezik 1, pravopis i književna jezička norma, govorna kultura, predajem na oba smera, dakle i učiteljima i vaspitačima i evo već 25 godina, to moram da kažem, svaki prvi čas počinjem sa izrazom jednog divljenja, jer radim sa ovako veoma talentovanim ljudima koji posle mog predmeta i časa gramatike odlaze na muzičko, pa posle na matematiku, pa na pedagogiju i svaki put, koliko čujem od mojih kolega, pružaju svoj neki maksimum i pokazuju u stvari da jednostavno naše obrazovanje, naše školstvo će ipak imati ovako dobar kadar koji će biti posvećen, koji će znati što treba da radi i tako dalje. Mi na gramatici pre svega stavljamo u fokus savremeni jezik, dakle nekako polazimo od toga da budući vaspitači i učitelji budu pismeni ljudi koji će shvatati kako se kreće jezik, živa materija, tako, konačno učitelji će predavati taj jezik, dakle, bit će nastavnici i jednostavno morat će da sagledaju sve ono što se događa s jezikom u aktualnom trenutku. Moje ime je Ljubica Vesić, ja sam asistent na predmetima za srpski jezik 1 i srpski jezik 2. Kad budete upisali učiteljski fakultet i smer za učitelje, sa mnom ćete se družiti godinu i po dana. Na našem predmetu naučit ćete sve ono što vam je potrebno da biste bili dobar učitelj, bar što se tiče predmeta srpski jezik i književnost. Do tog funkcionalnog znanja dolazimo kroz vežbe i predavanja, koristeći dakle materijal koji nam je svakodnevno tu pred nama. Dakle, da li student čita neku knjigu pa nađe neku zanimljivost iz jezika, da li sretne, odnosno na ulici nađe neki natpis koji nije usklađen sa normom, naziv neke ustanove, firme i slično. Dakle, sve su to teme koje ćemo mi ovde razmatrati na času i koje će biti predmet našeg interesovanja, jer se gramatika jedino i tako uči.